IPARD 3 program odnosi se na mere koje će omogućiti finansijsku podršku sektoru primarne poljoprivredne proizvodnje, sektoru prerade i marketinga poljoprivrednih proizvoda, najavio je ministar poljoprivrede Branislav Nedimović tokom posete Šidskoj opštini. Nove pogodnosti očekuju naše poljoprivrednike ukoliko se pregovori oko ovog programa uspešno završe. Biće još jedan konkurs za nabavku traktora i onda ćemo iscrpiti gotovo sve. Ove godine će 90% novca koji je predviđen IPARD-om biti dat na raspolaganju, poljoprivrednici mogu koristiti. Biće opet za nabavku fizičke imovine, za mehanizaciju, za prerađivačke kapacitete i ruralni turizam. Ova tehnička podrška, ona se odnosi na našu administraciju. Ali to je, znači, bukvalno, imat ćemo još u ovoj godini 5 poziva koje će all inclusive imati. Znači sve što god ima veze s poljoprivredom i preradom. Sad nisam sabirao, negde oko 50 miliona evra ukupno da će biti poziva ove godine, što znači da sprem onoga šta uloži država i Europska unija, da ćemo tu imati kapacitet za bar skoro 100 miliona evra novih investicija. A ono što je jako važno, mi već pregovaramo IPAR 3 projekta. Ja očekujem da ćemo ga ispregovarati tako da za 50% možda i više bude iznos sredstava koje ćemo od Europske unije dobiti da bude to. Ali o tom potom kad ispregovaram, o tom ću vas obavestiti. Biće tu i nekih novih mera. Da popravimo put na Moharaču. Naprimjer, da popravimo put do Moharača. Da popravimo svetlo. Da napravimo trafostanicu da može da ide elektrifikacija polja. E to ćemo kroz IPAR 3 moći. Da, ne znam, rešimo put do Nove Bingule. To će sve moći kroz IPAR 3. Ono što je ministar ovom prilikom najavio, a umeđu vremenu je realizovano, jeste usvajanje pravilnika o prodaji proizvoda biljnog porekla sa kućnog praga. Ovime prodaje domaćih specijaliteta biljnog i životinskog porekla postaje legalna.